Dobar dan, kanal Bakine kuhinje, dobrodošli. Danas idemo sa kuvanim jelom. Posno. Jedna mi je na kanalu napisala, a što ne daješ posna jela? Ja ubacim po neko koje nije baš posno, ono sve posne idu. Ali. Dobro, kad se ne prati kanal, pa samo se padne odjednom i onda to tako izgleda komentar. Ali dobro. Idemo danas sa kiselim kupusom. Pogledajte kako ću ovoga puta napraviti jedan lep obrok sa kiselim kupusom u kombinaciji sa krompirom. Neće samo biti to krompir i kupus, bit će tu još dosta začina i još dosta dodataka. Ostanite do kraja, pratite kanal Bakine i Dekine kuhinje i naučite još jedan zaista jako dobar recept, normalno ako postite, ako ne postite, zatrebat će vam. Možda budete želi da se ispustite, pa evo. Evo jednog lepog recepta. Dobrodošli na kanal Bakine kuhinje. Dodat ćemo malo vode i sad ćemo kupus dinstati. Dinstat ćemo ga da nam omekne. Jedno, tri, četiri lista laurovog lista. Evo kupus nam i nekoliko zrna bibera. Evo kupus nam se posle 30 minuta izdinstalo i sad ćemo da dodamo slatku papriku. Zatim tucanu papriku. Zatim jednu glavicu belog luka koje sam izgnječila. I sve to izmešati. Dodat ćemo i u njega malo paprike. Dodat ćemo ulja. Da, zaboravila sam bibera staviti u kupus. Znači, dodat ću i bibera još, malo bibera i u krompir. Vidimo šta bi tu još možda moglo nešto da se doda.
malo oregano, sve su to fini začini i to ćemo izmešati. Obošćemo ga jednostavno u krug. To će biti fantastičan, fantastičan ručak. Znači, idemo sad tu rednu. Danas se krompir ispeče. Treba mu jedno 30 do 40 minuta. Uz njega možemo staviti jednu malu tepsicu proje. Pa se vidimo. Mene, dragi moji, evo našega podvarka sa krompirom, kupusa sa krompirom, kako god želite. A znajte da je ovo zaista, zaista jako, jako dobro ako se držite uputstva, ono koje sam ja dala. Znači, napravite baš ovako kao što sam napisala. Kao što sam rekla. E, to je to. To je to. I ovo malo ljuto. Čoveče, što je dobro. Perfektno. Perfektno. Pa proj. Neću da vam hvalim. Vidite? Ručak je za 10. Znači je fantastično, zaista fantastičan ručak. U kombinaciji sa ovom projem. Tu je jedna fina posna supica. Da se naklopate. Milina Božija. Ako vam se ovo sve dopada, napišite komentar, pošaljite neki like, prijavite se i čekajte me sutra ujutru ponovo u 6:30. Bože, hvala ti za ovako divno jelo i podari nam samo da budemo zdravi, samo zdravi. Onda ćemo biti srećni. Pomolite se Bogu, dragi moji. Nemojte samo kad vam je dobro. Odnosno kad vam je loše, da, kad vam je loše. Nego i kad vam je dobro, kad imate punu trpezu, kad ste srećni, kad vam se nešto lepo desi. Zahvalite se Bogu. To je sve. Jedan veliki cmokić za sve vas. Puno vas voli vaša baka. Hvala vam na gledanju. Čujemo se sutra ujutru ponovo u isto vreme, na isto mesto. Duše bakine.